that much is clear, but watch out, Sultan. Chances are for him there's no fight too bizarre. The wheels are turning, all the cunning thoughts are churning. Every day is a brand new scheme, for to be Sultan is his dream. Ταξίδι στα αστέρια. Sultanu mesto sultana, inače... Isto tako je mogao da traži da mu skinem mesec sa neba. A, da pogledam. Možda. Možda. E, to postoji samo u dečijim bajkama. Pazi, trapava budalo! Pronađi, pronađi. Šta da pronađem? O, zar su već vesti? Dobro večer, dame i gospodo. Ovo su vesti dana. Politika. Najavljuje se poseta njegove visosti velikog paše Pufa. Sport. Naš grad je dobio organizaciju mitinga letećih ćilima. Predviđena je i spektakularna trka letećih miševa. Nauka. Pronalazač Hakim Hediz, dobitnik Bebelove nagrade za nauku, konstruisao je mašinu koja može da leti do zvezda. Mašina koja može da leti do zvezda? To je nešto za šefa. Nastavit ću posle nekoliko reklama. Ne znam čemu koristi putovanje do zvezda, ali šef će sigurno smisliti kako to da iskoristi. Hoću da postanem sultan umjesto sultana. Hoću da postanem sultan umjesto sultana. Šefe, šefe, imam nešto što će vas zanimati. Hoću da postanem sultan. Jedan naučnik je napravio mašinu koja leti do zvezda. Da postanem sultan umjesto sultana. Dosta! Rekao sam da je naučnik napravio mašinu koja leti do zvezda. Šta? Šta si rekao? Mašina? Pomenuo si neku mašinu? Da, da, mašina koja leti do zvezda. Postaću sultan! Da nisam rekao da će šef već nešto smisliti. Hakim Hediz, tu smo šefe. Sa kim imam čast, gospodine? Veliki vezir Iznogud. Svaka mušterija je dobrodošla. Čuo sam za vašu mašinu. Naravno, bilo je u vestima. Vidjet ćete da je izvanredna. Bolje za vas. Pronalazak veka. Dragulj nad draguljima. Objasnite mi. Ovo je zemlja. Ovo je naš sultan. Ovo je nebo. Zvezde su prikovane za njega. Dobro, dobro, dalje. Dalje. Sa pravim gorivom mogao bih da pošaljem mašinu do zvezda. Tako daleko? A kako bi se vratila nazad? Ne bih. Kada se zakuca u nebo, ne može da se vrati. Kako radi? Na kineski baru. Odzuličan je. Evo, upalite. Ali sačekajte odbrojavanje. 5, 4, 3, 2, 1. Pali! Pa, šta kažete? Neverovatno. Divno, izvanredno. Sultan umjesto sultana. Pogledajte, a kako tek izgleda unutra? Velika je, može da primi putnika. Da, ako je lud. Ostanite tu, znam jednog takvog. Čekajte, čekajte, tu više jedvarno. Zašto? Šta čekamo? Nisam razmislio ceni karte. Prihvatam bilo koju cenu. Platit ćete mašinu i vaša je. Dogovoreno. I ne zaboravite, poleće što pre. U redu. Hej! Šta? Pogledaj!
Stoj, zabranjen ulaz. Šta to bi? Obesneli leteći čili. Šetnja je naporna, ali je dobra za održavanje kondicije. Gde je? Gde je? To si ti, dobri iznogude. Da, najmudriji od mudrih, dragulju pustinje. Donosim vam jednu neverovatnu vest. Reci mi tu neverovatnu vest, dobri moj vezir. Organizovao sam izvanredan put samo za vas, o zvezdo svemira. Put? Da, put do zvezda. Nevjerovan put za vas. Put do zvezda, moj san. Vi pristajete? O, naravno, dobri izogude. Jedva čekam. Dobro, hajdemo. Idemo, gde? Tu blizu, odmah pored pijace. Pijace? O ne, to je predaleko. Predaleko? Idete na mesec, a pijaca vam je predaleko. Ali na mesec ne idem pešice. Šetnje me je zamorilo. Dobro, dobro, ostanite ovde. Preneću mašinu ovamo. Još jedan pobesneli leteći čilin. Mora da je epidemija. Ovoga puta! Ovoga puta ću postati sultan! Ne sviđa mi se ovo sunce. Zašto? Šta nije u redu? Pa, vidite kineski bar? Šta? Šta je sa njim? Pa, poboljšao sam ga. Plašim se da će sunce... Idite za njom! Hajde, brzo, brzo! Šteta nije prevelika, ali garancija vam više ne važi. Vrati se, tatici, vrati se, tatici! O, nebeska zvezdo, sunce istoka, mašina je ispred vašeg prozora. Gde? Evo ovde, ukrcajte se. O, baš divna mašina. Reci mi, kako ću se vratiti na zemlju? Turisti, žele da se vrate, a nisu ni otišli. Upravo si, baš sam glup. Pogledajte kako je unutra lepo, neverovatno. Čudo savremene tehnologije i najnovih dostignuća. Malo je staromodno. Nema osnovne elemente savremenog komfora. Požurite sa tim, brže, brže! Uđite, eksplozija će biti snažna. Zaista? Sigurni ste? Danas je veliki dan! Da ne bude još jedan neuspeh. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Ali... Šta se dogodilo? Ne znam, možda je moj barut malo spor strpljenja. Kako to strpljenja? Ja čekam. 3 sata! Čekamo već 3 sata! Taj barut će me potpuno izludeti! Smirite se. Ne mogu! Kako da se smirim? Da li štrikate džemper? Da, praktičan je za zimu. Polako postajem nestrpljiv. Ako taj barut ne eksplodira, ja ću eksplodirati! Sada sam veoma nestrpljiv. Hajde, nema potrebe da se toliko nervite. Naročito, pošto sam ja tu da pazim na vas. Molim vas, učinite da eksplodira! Uopšte nisam zadovoljan. Ne bi trebalo da zbijaš šale sa svojim voljenim sultanom. Ne, zvezdo istoka, sačekajte još malo. Ne. Pokušat ćemo da je pokrenemo. Ne, sklonite tu stvar sa mog prozora. Kad već ne može da me odnese na mesec, ne želim da stoji tu i zaklanja mi sunce. Dobro, vaša želja je zapovest za mene, presveti. Još jedan neuspeh. Gubite se sa svojom mašinom! Mojom mašinom? Ne, gospodine, to je vaša mašina. I ne pomišljajte da je vratite.
Šta da radim sa raketom, šefe? Šta god hoćeš, odnesi u tamnicu, ne želim više da je vidim. Zašto ja ne mogu da postanem sultan? Da je samo ta mašina proradila. Sačuvat ću ga, možda mi zatreba. Hoću da budem sultan umjesto sultana. Hoću da budem sultan umjesto sultana. Šefe, šefe! Ej, šefe! Ne skidajte ga! Gore je hladno!